Na putu ka Spensu, policajcu Nikoli Cmiljanoviću sumnjivim ponašanjem pažnju je privukao 30-godišnjak koji se uputio ka zalagaonici u Sremskoj ulici u Novom Sadu. Cmiljanović je odlučio da sačeka mladića koji je iz zalagaonice izašao sa nekoliko papirnih vreća u kojima se nalazilo zlato, ostavivši povređenu radnicu. Ubrzanim korakom je izašao i iz džepova su mu virale neke koverte i učinilo mi se da je novac. U tom trenutku ja sam krenuo, uzviknuo sam stani policija, stani. On je krenuo da trči, ja sam se dao u trg za njim. Gde je krenuo da trči? Krenuo da trči u pravcu Sremske ulice. Potera se nastavila i u ulici Vase Stajića, gde je Cmiljanović pljačkaša sustigao i oborio, a potom i predao policijskoj patroli koja je na lice mesta stigla nakon nekoliko minuta. Bilo mi u glavi takođe da ne ugrožim sigurnost niti građana, pošto je u pitanju prometna ulica, niti mislio sam i na svoju bezbednost, ali takođe i na bezbednost samog tog izvršioca. Znači sve da uradim onako kako sam učio gore na policiji, kriminalističkoj policijskoj akademiji, koliko je to moguće u realnim uslovima života. U policijskoj upravi Sombor, gde Cmiljanović radi kao inspektor kriminalistike, podržali su taj hrabri čin. Ovaj gest našeg mladog kolege koji se zatekao na licu mesta izvršenja krivičnog dela u Novom Sadu je u stvari postupak jednog pravog profesionalca koji je u službi građana. Ali to je sigurno jedan hrabar gest, hrabar čin jednog mladog čoveka i mi smo ponosni na našeg mladog kolegu, ali smo i srećni što smo mu dali priliku da zasnuje radni odnos u policijskoj upravi Sombor i da se afirmiše kod nas. Kako saznajemo, razbojnik je i ranije osuđivan, a odležao je i zatvorsku kaznu. U svakom slučaju, hrabri čin policajca Nikole Cmiljanovića jedan je od dokaza da građani mogu imati poverenja u policiju.